Domaću tortu sa lutkom i ne zaboravite na tečno punjenje. To je čak i previše lako. A ja već znam šta ću da radim. Imam predivnu lutku, raščešljaću je, a zatim staviti na stolicu. Posle ću uzeti žele srca i staviti ih u kalup. A sad ću preliti sve želeom. Odlično. A zatim ću uzeti dozator i sipati unutra malo mog džema od jagoda. Jeste videli moj kuhinjski uređaj? Veoma korisna stvar. A sad ću preliti sve džemom. Zatim ću dodati malo mlijeka. A posle žele različitih boja. Odlično mi ide. Još malo i to je to. Sad ću skloniti kalup. Hajde da vidimo šta je ispalo. O, kakva lepa žele torta. Sad ću staviti lutku unutra i gotovo. Kako se zabavno trese ova žele torta. Odakle duva tako jak vetar? U pomoć! Ne brinite, bako. To je stigla moja brza dostava lutke. Da, uhvatio sam. Šta to radite, šefe? Smirite se, bako. Dakle, izvadit ću svoju prelepu lutku i staviti je u tortu. Tako. A usput, tortu sam već sastavio. Sad ću naneti na tortu mnogo krema. O da, odlično. Ostalo je da se sve razmaže. To ću raditi uz pomoć ovog. Svaka mi čast. Inače, moja torta će imati 2 sprata. Da, dobro ste čuli. Dakle, sada uzimam marcipan. Prvo ga treba razvaljati, a zatim odseći višak. Tako je. A sa druge strane ću seći na pola. I zatim ponovo razvlačim. Tako je. Ostalo je napraviti lep uzorak uz pomoć štapića. Odlično mi ide. Čarobno. Sad ću staviti rep na tortu. Eto, sada moje Barbie nisam čovek. Ona je prava sirena. Lepota. I ja sam zadovoljan. Ali to još nije sve. Stavit ću marcipan različite boje u kalupe. Eto, napravio sam različite morske figurice. Uzet ću malo plavog želeja i napraviti lep uzorak. Kada svi ukrasi budu gotovi, onda može da se ukrasi torta. Svaki detalj je predivan. Neverovatno. Ja imam bolju ideju. Istisnut ću što više šlaga. Da, njega nikad nije dovoljno. Kevin, ne preteruješ. Sve leti u nas. Šta je, bako, ne čujem, šlag je tako glasan. To je to. Sada treba staviti lutku. Moja lutka je kartonska, ali svakako lepa. Preko stavljam providan okrugli kalup. A unutra sipam sirup. O da, to će biti mnogo lepo. Aha, još malo. Dovoljno. Ali to još nije sve. Posle ću sipati ljubičaste šljokice. Lepota. Liv, brzo probaj. Da, Liv, prijatno. Wow, vi ste tako brzo napravili tortice. Wow, kakva lepa lutka. Sad ću podići kalup. Sirup tako lepo curi po torti. Ovdje čak ima i šljokica. I jedva čekam da probam to. To je mnogo ukusno. Svidalo mi se. Idemo dalje. Što je to? Žele torta? Tako nešto još nikada nisam jela. Dakle, došlo je vreme da se proba. Ukus je super. A žele se topi ustima. Da, sviđa mi se i ova torta. Dakle, ostala je posljednja torta. Što? To je Barbie sirena? Mnogo je lepa. Dakle, probat ću tortu. O, da. Torta je tako nežna. Divno.
znate šta? Ja ne mogu da izaberem pobednika. Meni su se sve torte svidele. Dakle, svi su pobedili. Čestitam! O, kako lepo! Prva pobeda je zajednička. Pobedilo je prijateljstvo. A sada teži zadatak. Želim prženo jaje, jel može? To je dečiji zadatak. Uzet ću jaja. Bako, pogledaj! Da, ja sam odlučio da meni trebaju najsvežije jaja. Taman, potrebna količina. Hvala, Pile! Dakle, skuvao sam jaje. Kako vruće! Da, sad je vreme da očistim jaje od ljuske. Tako. Zatim treba odvojiti belance od žumanceta. Tako je. A sad ću izabrati najlepšu boju. Uzet ću plavu, da. A zatim narančasta, crvena i zelena. Sada umačem belance u boju i eto, belance se ofarbalo. Bellissimo. Stavit ću sve na tanjir, a zatim ću se pobrinuti za žumanca. Prebacit ću sve u blender. A posle dodati ka njima sirni sos. I ostalo je sve promešati. O da, to sam i hteo. Sad ću prebaciti smesu u poslastičarsku kesu. I stisnut ću svo punjenje na belance. Da, odlično mi ide. Bako, sad će vam sve izgoreti. Šta? Stvarno? A malo sam zadremala. Valjda je sve u redu. Da vidimo. Da, pirinač se savršeno skuvao. Stavit ću malo na tanjir i napraviti od pirinča medveda. Pogledajte kako je sladak. A sad ću uzeti jaje i razbit ću ga. Savršeno. Hoću da napravim kajganu. Treba sve promešati. Aha, gotovo. A moja kajgana je spremna. Stavit ću je na medveda i politi sve kečapom. Gotovo. Ukusno. Šta je bilo, Bako? O ne, ja sam sasvim zaboravio na liv. Sad ću nešto smisliti. Kindera više nema šta da radim. Znam. Uzet ću pakovanje Pringles, dalje jedno jaje i razbit ću ga u teglu, tako. Zatim ću unutra staviti viršlu. Kako lepo miriše. Sada treba sve promešati i malo zagreti. Da, hajde da vidimo šta je spalo. Gledajte, uspeo sam. Ostalo je dodati sos i to je to. A Liv će se dopasti. Šefe, nećemo to komentarisati. Prijatno, Liv. Vi ste se tako brzo snašli. Od čega da počnem? To su šarena jaja. Sad ću probati. Nije loše. Šta je ovde? Wow, meda pod čebetom od jaja. Baš slatko i ukusno. Super. Ostalo je poslednje jelo. Ovde treba viljuška i nož. Wow, to je baš kreativno. Jedva čekam da probam. Jako ukusno. Čekajte, zašto je tako ljuto? Sve mi gori. Ne. Spalila sam sve okolo. Pa onda pobeda je Kevina. To, znao sam da će se Liv svidati. Ja sam najbolji. A sada hoću koktel. Želim da se osvežim. Naravno, Mila. Dakle, meni treba nož. Dobro je da uvek pri sebi imam ogroman nož da bih rasekla takvu veliku lubenicu. Sočna je, odlično. Sad ću iseći sve na trouglove. Tako je. Savršene kriške, svaka mi čast. A sada treba ohladiti lubenicu. Uradit ću to uz pomoć spreja. Odlično. A zatim ću narendati lubenicu. Da, pravo u čašu. Odlično mi ide. Ispao je voćni led od lubenice. A zatim ću dodati led i sipati vodu. Ostalo je sve ukrasiti i to je to. A
moj koktel je spreman. Wow, bako, ti si super. O, stala je lubenica. A mogu da je pojedem? Hvala, sad ću probati. Ajuj, moje zube. O ne, bako, šta da radim? Sad ću sve popraviti, mili. Ubacit ću par žvaka, gotovo. Eto, uzmi bombone, ne plači. Hvala, bako, najbolja si. O, imam ideju. Sipat ću čokoladne bombone u činiju. Zatim oreo kolači. O da, obožavam ih. I posle ću dodati mlečnu čokoladu. A malo sladoleda također neće škoditi. I konačno mleko. Čokoladno mleko, naravno. Ostalo je da se sve umuti. Eto, ispao je mlečni koktel. Sad ću probati malo. Hej, što je ovo? Kako je teško. Ali ja sam uspeo da iscedim sok iz svake pomoranče. Gotovo. Sada prelivam sok u čašu. Odlično. I stavit ću ga u zamrzivač. Ostalo je malo sačekati. A ja ću uzeti šejker. Unutra ću staviti jagode. A sada treba sve potresti. Tako je! Sa svom snagom. Da, još malo. O, ne, šefe. A vi se pušite već. Zaustavite se. Hvala. Malo sam se zanuo. O da, moj sok od jagode je super. Sipat ću ga u čašu i ukrasiti sve nanom. Gotovo. Liv, probaj. O, naravno. Počet ću sa ovom ogromnom čašom. Šta je to unutra? Nešto od jagoda? Super! Meni se sviđa. To stvarno osvežava. Ja sam sve popila i čak nisam ni primetila. A šta je ovdje? O, lubenica. Cool! I pomoranđa je ukusna. A šta je to? O, ne, to izgleda veoma čudno. Ja neću ni da probam. Pobedila je baka. O, pobeda je moje. I ja sam srećna. Hvala, Liv. Volim te. Hoću čokoladu. Možete početi da spremate vaše varijante jela. Dobra ideja. Ja ću da počnem. Dakle, treba mi čokolada. Slomit ću je na kocke i staviti da se topi. Kada čokolada postane tečna, sklanjem je sa ringle i sipam u kalup. Ja imam kalup u obliku labubu. Četkicom ću razmazati čokoladu po zidovima. Kada se sve stegne, može da se vadi. Dalje sipam u kalup šarene konfete. A u drugi čokoladni kalup ću sipati med. Spajem to sve i eto, dobila sam ceo poslužavnik sa čokoladnim igračkama labubu. Da, nije loše, ali moje jelo će biti bolje. Čokolada je neverovatno ukusna, a rasporedit ću je po kalupu. Tako je. A sada vadim. Eto, dobila sam oblik medveda. Sipat ću u kalup čokoladne bombone. Tako je. A posle pokrivam čokoladom. Odlično je ispalo. Šefe, kako vam se sviđa? Onako. A šta je smislila Melisa? Jesi li već počela da spremaš? Još ne, ali već znam šta ću da uradim. Ja imam fudbalsku loptu. Sad ću je preliti nutelom. O, kakva lepota! Kašikom ću razmazati čokoladu po celoj lopti. A sad ću koristiti sprej za hlađenje. Gotovo! Samo pogledajte, ovo je prava čokoladna lopta za fudbal. Tracy, probaj! Wow! Ovdje ima toliko čokolade različitih oblika. Hajde da počnemo sa labubom. Unutra ima nešto. Da vidimo. Šarene konfete. Super! Da probam. Da, to je prelepo. Wow, a sa čim je ove labubu? Šta? Unutra je med. Obožavam med. Da probam. Jao, to je sjajna kombinacija meda i čokolade. Ekstra! A sada, hajde da vidimo šta je ovdje. Ovo je čokolad
čokoladni meda. Sad ću ga slomiti. Unutra je gomila čokoladnih bombona. To ja obožavam. I čokolada je ukusna. Divno. Dakle, ostala je posljednja čokolada. Odmah ću je probati. Šta se desilo? Čokolada je eksplodirala, to mi se ne sviđa. Labubu je pobedio. Ja znam šta voli naša mala Tracy. A Mila, budi pažljiva. Tracy već zna šta želi da jede. Da, već završavam crtež. Dakle, to je žele. Hoću ukusan žele. Počnite. Naravno. Hajde da počnemo sa pomoranđom. Zavrtet ću je na prstu. A sada prislanjam nož. Gotovo. Presekla sam pomoranđu na 2 polovine. Sklonite se. Vadim pulpu iz 1 polovine, a drugu polovinu cedim i pretvaram sok od pomoranđe u žele. Prebacujem smesu u koru od pomoranđe. Dobila sam savršen žele. Šefe, šta je kod vas u koferu, jeli? Ovdje je nešto jako zanimljivo. Različiti želeji. Sad ću ih pripremiti. Sipat ću svaki žele u činiju sa vodom. Zatim pažljivo mešam. Sada uzimam pipetu i malo želeja. Sipat ću u kalup. Da, tako je. U svaki kvadratni kalup sipam žele. Čekam da se sve stegne. A sada to mogu izvaditi. Odlično. Svaka mi čast. Ostalo je lepo servirati ove kocke. I spalo je predivno. Svaki žele ima svoj ukus. Ovo podsjeća na pravu Rubikovu kocku, zar ne? Da. Šta mislite, bako? Zanimljivo. Ali moj žele će biti prirodan, a zato je najbolji. Poređat ću kriške na tanjiru. Uspelo je. Melisa, vidi. A šta je kod tebe, draga? Žele medvedići, jeli? Da? Oni su tako ukusni. Poređat ću ih. Tako je. Spojit ću medvediće međusobno i dobit ću žele tortu. Ovo je velika žele torta u obliku mede. Sjajno je ispalo, jel da? Sad ću dodati ukrase. Žele crve. Eto, kod mene je sve spremno. Hajde da pokažemo naša jela Tracy. Prijatno. Wow, sve je tako primamljivo. Ne znam odakle da počnem. Hajde da probam ove kocke. Ovo je baš ukusno. A šta je ovdje? Wow, kriške pomoranđe, ali sa želeom. To je jako sočno i ukusno. Baš mi se sviđa. Šta? A ovo je cijela žele torta? Neverovatno. Ovo je baš super ideja. Da, ja obožavam žele medvediće. Odlučila sam. Pobedila je sestra. Čestitam. Žele medvedići su najbolji. Super. Sada napravite za mene keks. Jel može? Ups, ali ja nikada nisam spremala keks. Bako, probudi se. Vidi šta Tracy traži od nas. Šta? Ja sam najbolja u tome. Čak mi je i testo već tu. I ja imam čime da iznenadim Tracy. Napravila sam raznobojno testo. Uzet ću crveno i razvući ga. Da, treba tako uraditi sa svakim. Razvlačim testo u tanak sloj. Sada iz svakog komada treba iseći krug. Gotovo. Stavljam obojene krugove na ple i dodajem čokoladne kapljice. Uspela sam. Ostalo je da stavim sve da se peče u rernu. Pa šta? A moj keks će biti bolji. Dakle, uzet ću kolutove ananasa, staviti na keks
a preko kašiku džema, a zatim stavljam sve u rernu. Čekam par minuta. Hajde da navijemo alarm da ne bih propustila, a mogu malo da odspavam. Otvaraj se, bako, pomozi mi. Aha, ona spava. Dobro, morat ću sama da otvorim pakovanje. Hajde. Uspelo je. Sjajno. Otvaram jedan keks. Iz drugih vadim fil. Tako je, hoću da napravim jedan Oreo keks, ali sa ogromnom količinom fila. Uspela sam. Bako, pogledaj. Ona spava. I kod šefa je keks gotov. Da, moj keks se već ispekao. Jako je mirisan. Dakle, dodat ću krem i staviti keks odozgo. Dakle, dobila sam keks sendviče sa kremom. Jao, a šta se to čuje? To je bakin alarm. A šta? Ne spava? Moj keks je već gotov. Hajde da ga brzo izvadimo. Kakva lepota. Miris je divan. Dakle, prebacujem sve na tanjir i to je to. Tracy, Mila, probaj. Vi ste tako sjajni. Napravili ste sve ovo za mene. Hvala vam. Probat ću prvo ovaj Oreo keks. Ovoliko fila nikad nisam videla. To je preukusno. Ali malo. A šta je ovde? Keks, sandvič? Neverovatno. Sad ću da probam. Da, to je ekstra. Ne mogu da se zaustavim. Hoću još i još. Da, to je prelepo. Oduševljena sam. Dakle, sad je došlo vreme da probam ovaj slatki keks. Jedva čekam. Sa ananasom je. Divno. Ovaj voćni ukus je fantastičan. Baš mi se sviđa. Dakle, baka je pobedila. To je najbolji keks. Da, pobeda je moja. Nisam ni sumnjala.